Najavljujemo utakmicu 24. kola druge muške košarkaške lige Srbije. Košarkaši Pirota u hali Kej u subotu od 19.30 dočekuju ekipu Hercegovca iz Gajdobre. Moj sagovornik je Marko Spasić, trener košarkaša Pirota. Evo da čujemo, da se najpre osvrnemo na ovu utakmicu koja je bila. Izgubili smo u Arilju, tri koša razlike, ali evo, neki utisci. Tako, prvo da dotaknemo tu utakmicu u Arilju. Utakmica puna preokreta gde smo gubili 20 razlike na poluvremenu, okrenuli, poveli, da kažem, ušli u egal završnicu i primili nesrećnu trojku u poslednjoj sekundi i izgubili bodove, da kažem. Dosta dobre energije, dosta dobrih stvari je bilo na toj utakmici, naravno da je bilo i loših stvari, ali one dobre stvari i tu energiju iz drugog poluvremena bi morali da prenesemo na sledeću utakmicu protiv Gajdobre i takva utakmica bude, da kažem, cela utakmica. Znači, ne bi smeli da imamo padove zato što su oni jedna kvalitetna ekipa, baš kvalitetna ekipa. Najavljamo derbi, je li tako? Tako, to je derbi ovog kola. Ekipa Gajdobra, kažem, je prvo učesnik završnice kupa, znači igrali su protiv Partizana, digala se velika fama oko svega toga, znači drugoligaš je bio na završnici kupa protiv Partizana, odigrali su i tu utakmicu dobro, u dobrom smo ritmu, u dobrom su ritmu oni, puno igrača, da kažem, za analizu, teški za skauting, to je sigurno, međutim, to je već sad sve naše, mi se već pripremamo, uveliko smo u pripremi za tu utakmicu, imamo još nekoliko dana da sredimo sve to kako ćemo da branimo, kako ćemo da napadamo. Oni su jedna ekipa koja su napadački dosta potentna, nekih 90 poena daje u proseku, tako da stvarno će biti jedan pravi košarkaški rat, da kažem, ali tu smo da odigramo kao što umemo da igramo, kao što smo odigrali mnoge utakmice do sada. Kažem, nesrećno nam je serija pobjeda prekinuta u Arilju, ali kažem, znači idemo dalje. Bili smo kompletni u Arilju, kakva je situacija sada, povreda, da li ima? Tako, znači, kompletni smo bili. Vlada Stefanović ima povredu skočnog zglobova, ali nije ništa strašno, bit će u sastavu, to je sigurno. Svi smo spremni za tu utakmicu, što je najbitnije, i ovom prilikom bi stvarno pozvao publiku da dođu u što većem broju, kao što su se vratili u salu gde imaju mesto, pirotska publika poznaje košarku, zna da prepozna kad je moment da nam da taj vetar u leđa. Nadam se da ćemo u subotu o 19:30 ponovo da kažemo u nekom vanrednom terminu, obično odigramo od 18, sad je od 19:30, da dođu da nam pomognu i da uzmemo te preko potrebne bodove. Sišli smo, je li tako, korak unazad, ono na tabeli posle ove utakmice sa Ariljem, da li očekujemo ono da budemo u prva dva na kraju prvenstva i da li čekamo taj viši rang? I dalje smo konkurentni, ako smo izgubili tu jednu utakmicu, mi smo trenutno na petom mestu, ali sve su na pobedu ili dve su sve utakmice do kraja, ima još sedam utakmica, teških rasporeda i kod nas i kod njih, tako da bit će tu još iznenađenja, ne samo Arilje, bit će tu još iznenađenja i za drugih, da kažem, ali to je dražite naše druge lige, zato što svako svakog može da pobedi, niko nigde ne može da uračuna bodove pre utakmice. Tako da igramo do kraja sa svima jako i na pobedu. Puno sreće i čekamo bodove u subotu. Hvala. Poštovani gledalci, čuli ste Marka Spasića, trenera košarkaša Pirota, dakle, subota 19.30, hala Kej, svi tamo da bodrimo naše pirotske košarkaše.